Ma, treba da buše ovaj tunel, razumeš, do Novog Sada. Kakav tunel do Novog Sada? Fruške gore, razumeš, treba Rumu, probiju Frušku goru i do Novog Sada. Naopako, još gore. Di to da mi kažeš? Sa sremačke strane da otvore dozvoljen prolaz do nas? Što? Ti normalan? Pa ne, ja vidi, ja bolj da sam umra. Što se nerviraš, brate, probit će tunel Milina. Nerviram se, Dragane, za tvoju informaciju, jel ti ne znaš pošto si dođeš. Zato što nam predstoji okupacija. Okupacija u 26 lika. Ali ovaj put ne od Nemaca, već od Sremaca. Imali smo put koji ih je zadržavao tamo di su. A sada koji im ovako pravolinijski probiju, evo ih, čoveče, da izvolite. A šta priča? Pa i ovako su mogli imati put preko Fruške gore, pa preođete. Nemaš blage veze i Pa ti šta? se isto dođe. Ej, slušaj da ti kažem, pa što nisu došli? Koje je tvoje objašnjenje logično? Zato što je krivina, čoveče! Njih je krivina u Irigu lakat! Zadržavala godinama! Ne znadu da voze. Jesi vidio ru tablice kako vozi auto?